Ovo je skoro 3 km koje radimo u ulici Danila Bojovića u Vrbasu su samo deo puteva koje Ministarstvo građanstva, saobraćaja i infrastrukture rekonstruiše sad u Vrbasu. Radimo i do Bačkog Dobrog polja, sad smo se dogovorili da radimo i do Zmajeva i posle do autoputa. Kad sve ukupno budemo sabrali sve što ćemo raditi ove godine na teritoriji opštine Vrbas, to će preći 21, skoro 22 km. Danas smo dobili jednu lepu vez za našu lokalnu samoupravu, to je da će se nastaviti i kompletna rekonstrukcija putnog pravca od Bačkog polja do Zmajeva i kroz samo naseljeno mesto Zmajevo. To je od velikog značaja za našu lokalnu samoupravu, za naše građane, jer samo rekonstrukcijom tih putnih pravaca mi ćemo poboljšati i privredni razvoj i ekonomski razvoj, ali prvenstveno brinemo o bezbednosti naših građana, o bezbednosti naše dece.